Adriana Sajko, a stigli smo do dela gde ćemo pokušati da objasnimo kako iz štampača izađe vitalan ljudski organ ili kako izađe cela kuća u kojoj zaista može da se živi. Koliko je zapravo aditivna proizvodnja i 3D štampa budućnost proizvodnje u nekim sektorima? Koliko smo daleko od toga da jedemo hranu koja izlazi iz štampača umesto iz rerne? Koji obrazovni profili se bave izradom 3D modela? O svemu ovome danas razgovaramo sa profesor doktorom Snežanom Ćirić-Kostić. Dobar dan, profesorka, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Profesorkom Mašinskog fakulteta u Kraljevu i rukovodiocem laboratorije 3D Impuls. Mladenom Bogićevićem, predstavnikom kompanije Solfins, koja je jedan od pionira 3D štampe na našem tržištu. Dobar dan, Mladene, dobrodošao. Markom Rusovim, senior sistem inženjerom kompanije Culk Engineering, iskusnim u oblastima razvoja potrošačkih i medicinskih proizvoda. I Nikolom Matićem, jednim od osnivača Pirate Art startupa koji se bavi izradom estetskih navlaka za proteze za donje ekstremitete kod osoba koje koriste protetička pomagala, upravo primenom tehnologije 3D štampe. Nikola, dobrodošao. Dobar dan svima, još jedan. Hajde da krenemo diskusiju, definiciju. Profesorka, šta je zapravo 3D štampa i aditivna proizvodnja? Kako izgleda ceo taj proces? 3D štampa je popularan naziv za grupu tehnologija koje mi u stručnim krugovima nazivamo aditivna proizvodnja ili aditivne proizvodne tehnologije. To je princip izrade delova u slojevima, dodavanje materijala sloj na sloj. Znači, to je osnovno što treba da znamo o 3D štampi, kako ja volim da kažem, pod znacima navoda ili aditivnoj proizvodnji. Reč je o potpuno suprotnoj tehnologiji od onih tehnologija na koje smo mi navikli, tradicionalnih tehnologija, tehnologija skidanja strugotine, recimo, struganje ili tehnologija oblikovanja kao što je, recimo, livanje u kalupu. I to su stare tehnologije koje postavljaju neka ograničenja. Iz tog razloga se postavila jedna potreba za novim oblicima i pojavila se aditivna proizvodnja i taj novi princip rada. Da li je to nešto potpuno novo u prirodi? Ne. Priroda od vajkada poznaje taj princip rada jer sama živa bića nastaju dodavanjem materijala. Znamo, recimo, kada pogledamo jedno drvo koje nastaje i širi se iz godine u godinu i raste na taj način ili, recimo, kada govorimo o malom biseru, recimo, koje opet nastaje u slojevima. Hvala vam, profesorka, nastavit ćemo. Mladene, kako funkcioniše zapravo 3D štampa? Šta je to što 3D štampač radi i gde se ovo proizvodnje najviše, gde se proizvodi proizvedeni principima 3D štampe najčešće primenjuju? Pa sad, 3D štampa profesorka je ukratko objasnila, a zatim postoji nekoliko različitih tehnologija 3D štampe, zavisno od onoga šta koristimo kao sirovinu i koji tehnološki, hemijski proces podrazumeva ta 3D štampa, pa onda postoje 3D štampa iz smola, fotoosetljivih materijala, zatim 3D štampa iz prahova, metala, plastike, kompozita, 3D štampa iz filamenata, topljenjem plastike i tako. Različite su, ali sve se zapravo svode na tu štampu iz slojeva. Što se tiče industrije gde se koristi, pa zapravo negde dentalna industrija je već ovde pre 20 godina usvojila 3D štampu i nekako zanimljivo da su ispred po nekoj količini korišćenja i u Srbiji ispred drugih, procentualno ispred drugih nekih oblasti. Zatim tu je praktično bilo koja inženjerska struka sa, ajde kažem, ograničenjem gde su potrebne neke velike formati kao što je građevinarstvo ili arhitektura, gde može da ima neku primjenu, ali specifičnu i ta primjena ne čini ni 1% te industrije. U drugim industrijama može da ima mnogo veći upliv u nekim realnim rokovima u budućnosti i u realnim, investicijama. Nikola, kako ste došli na ideju da se bavite proizvodnjom 3D estetskih navlaka? Koliko su se proizvodi ove vrste ranije teže izrađivali i koje probleme je 3D štampa rešila u ovakvoj proizvodnji? Pa, naša ideja za pravljenje startupa se rodila pre jedno 3-4 godine kada je kolega, koji je moj kolega s fakulteta, odlučio da sebi napravi estetsku oblogu. On je osoba s invaliditetom i želeo nešto da promeni. Vidio u inostranstvu da je
da takvi proizvodi prostoje, ali našem tržištu još nisu bili dostupni. Mi smo tada imali neka osnovna znanja iz crtanja, iz 3D štampe smo se malo gledali preko neta kako funkcioniše i tada smo došli na ideju da napravimo prvu estetsku oblogu, zatim smo po toj ideji širili startup i razvijali ga dalje. Što se tiče same estetske obloge, nije napomenuto, ali mi smo posle prešli na jednu drugu tehnologiju izrade, znači nama je ta tehnologija 3D štampe, što ja mislim da se i dalje najčešće koristila samo za taj rapid prototyping. Znači za pravljenje prototipa u nekoj toj prelaznoj fazi, a kasnije smo prešli na duge tehnologije izrade estetske obloge, jer opet FDM, tehnologija 3D štampe koju smo mi koristili, nije trenutno zadovoljavala, da kažemo, mehanička svojstva koja su bila potrebna. Koje tehnologije sada koristite? Pa sada više radimo sa CNC mašinama, jer jednostavno radimo iz komada plastike koji prilikom kasnije termoformiranja ima mnogo veću čvrstinu nego što su imali 3D štampani modeli. Jasno, hvala. Marko, gde su velike korporacije kada je 3D štampa u pitanju? Vi se bavite razvojem proizvoda za masovnu upotrebu. Koje tehnologije najviše koristite? Pa da, zavisi u principu o kakvim korporacijama pričamo. Da li pričamo o korporacijama koje su bazirane na proizvodnji sopstvenih proizvoda ili samo na proizvodnji. Kod njih svakako 3D tehnologija dobro dolazi da neke, da kažemo, sitne alate u samom proizvodnom procesu mogu svojim radnicima da obezbede, recimo u autoindustriji, neki držač prilikom sklapanja i tako dalje, za koje bi ranije morali da čekaju da se proizvedu u nekoj drugoj tehnologiji, recimo CNC glodanjem. Kod nas konkretno, pošto smo mi orijentisani razvoju proizvoda sa našim klijentima, mi ih najviše koristimo u samom početku razvoja tog proizvoda, kada su iteracije i da kažemo, kada želimo najviše grešaka da napravimo, da bismo videli šta valja i šta ne valja. Dakle, u samom početku, kada imamo neke koncepte, mi koristimo, kao što je kolega rekao, 3D štampu kao jednu od tehnologija za rapid prototyping, za brzi prototyping. Nama konkretno mnogo znači i u odnosu sa klijentima, jer nije lako uvek ljudima pokazati samo deo u 3D nekom programu, softveru, nego možete i pokazati bukvalno fizički deo u 1:1 razmeri sa poprilično dobrim, da kažemo, površinama, gde oni mogu dodirnuti, videti kako se taj proizvod koristi i sami odlučiti, to jest zajedno sa nama odlučiti koji je najbolji put da nastavimo za njih i njihove, da kažemo, krajnje korisnike ili ti klijente. Jasno. Hvala. Profesorka, gde se školuju stručnjaci koji posluju u oblasti 3D štampe? Da li je u domenu 3D štampe neophodna fakultetska diploma ili su tržištu potrebni tehničari koji znaju da vladaju ovim mašinama? Pa nije lako naći odgovor. Slušajte, prvo sve zavisi od toga zašto ćemo primenjivati delo. Znači od primene. Ukoliko je reč o nekim jednostavnim stvarima, kao što su govorili ovi mladi ljudi, kada govorimo recimo o rapid prototypingu ili izradi nekih igračaka ili takvih stvari gde koristimo jeftinije tehnologije, to su uglavnom manji stoni 3D štampači, onda tu mogu da budu i osobe koje su naučile, eto tako, sa interneta, prošle su obuku od proizvođača i na taj način mogu zaista da proizvedu to što im treba. Međutim, za neku ozbiljniju upotrebu, ako govorimo o delovima koji se ugrađuju u automobile, koji će biti delovi mašina, koji recimo isto i u avionima, naravno neke, još uvek nije proizvedena mašina, motor, recimo, motor još uvek ne sme da se radi, ali neki sitniji delovi, recimo aviona, onda je reč o vrlo ozbiljnim tehnologijama za koje je potrebno visoko znanje. Znači, ne samo završiti fakultet, nego vrlo često i doktorat. I recimo, postoji, skoro sam na jednom sastanku razgovarala sa predstavnikom jedne od najvećih firmi za aditivnu proizvodnju, momci će znati o kome govorim, Materialize-u, koji su rekli da mi je samo naći nekoga ko će da mi obezbedi sistem praćenja u mašini, da se obezbedi ponovljivost izrade delova. Jer vi, recimo, vrlo je teško, pripremite proces proizvodnje, proizvedete delove na jedan način, odredite parametre, sve uradite. Jedna osoba radi sa mašinom i delovi izgledaju na jedan način. Sledeći put odradite isti posao
i delovi nisu identični, postoje određena odstupanja. Zato je zaista potrebno ne samo fakultet, već vam kažem, vrlo često i doktorati. Jasno, a da li se doktoratom završava to ili je ipak potrebno i nakon doktorata dalje se usavršavati? Uvek se treba, celog života se treba usavršavati. Jasno. Mladene, vi kao kompanija sprovodite brojne programe, specijalističke obuke i kurseve za kadrove budućnosti. Šta je to čemu vi podučavate vaše polaznike? Pa, to su uglavnom 3D softveri, 3D štampa, 3D skeniranje i tako te praktične stvari koje nisu još dostupne kroz neke standardne obrazovne programe, često i ne mogu da budu kao takve dostupne, jer prosto kompanijama je potreban čovek koji će odmah da počne to nešto da radi i onda uglavnom su korisnici ljudi koji su zaposleni kod naših klijenata, odnosno naši klijenti koji obučavaju svoje ljude kod nas da mogu odmah da ih uključe u svoje razvojne proizvodne procese. Gde se još u medicini i stomatologiji primenjuje princip 3D štampe i aditivne proizvodnje? I koliko smo na globalnom nivou daleko od toga da zaista krenemo da izrađujemo vitalne ljudske organe? Šta je to što 3D štampač uradi da bi tkivo bilo funkcionalno? Pre 5 godina ili tako nešto je urađen naučni rad gde su dokazali da bubrezi koje su štampali mogli su dovoljno precizno da ih oštampaju, da dobiju strukturu sunđerastu bubrega, tako da mogu da ih leče. I da mogu da iskoriste lek koji već postoji, da je jednako radio na tim bubrezima koje su oni oštampali, što sada, naravno, to je početak nekog puta od par decenija, ali ideja neka je da praktično mogu da se testiraju lekovi tako delimično. Naravno, neće vredeti ni jedan organ, jer suviše smo kompleksne mašine da bi to moglo baš tako da radi, ali u principu postoji. Kod nas to ne primenjuje ta 3D štampa organa i uopšte, kako bih rekao, tkiva mnogo, ali to nije ni toliko nedostupno, ni pričamo o ovim nekim obrazovnim štampačima, ima ih i oni su dostupni na tržištu pa bar 20-30 godina. Mislim da većina tih firmi postoji od 90-ih koje rade u toj oblasti. Jasno, šta je to što konkretno jedan 3D štampač uradi? Znači, šta on radi sa materijalom koji... Pa prosto, kažem, to je negde najsličnije SLA tehnologiji, uzima se osnovni materijal koji je, da kažem, neka vrsta plazme i zatim se uzimaju dodatni materijali koji se položu u tu plazmu da bi se dobio prosto polaganje nečega što glumi ćelije u određenoj strukturi u prostoru, unutar te plazme. Tako funkcioniše to. A štampač kao sama mašina, šta on konkretno uradi tom materijalu? On služi kao neki mini robotic sa svojim kutijom koji položi materijal tamo gde treba i koji se spoji slično kao kod SLA štampe nekim svetlosnim snopom, laserom ili kako god. Jasno, hvala. Marko, šta je potrebno da bi se jedan 3D štampač napravio? Koliko je ekonomski isplativo pokrenuti čitavu proizvodnju na našem tržištu ili je ipak isplativije praviti pojedinačne komponente i softverska rešenja koji mogu da se koriste u aditivnoj proizvodnji? Da, mislim, zanimljivo pitanje, pogotovo iz perspektive razvoja samog proizvoda. 3D štampač bi bio jedan proizvod koji bi zahtevao multidisciplinarni tim. Dakle, tim koji se mora sastojati iz inženjera različitih struka. Ja bih pošao od moje, od inženjera mašinstva, pa onda preko inženjera elektronike, pa inženjera softvera. Vrlo verovatno bi se tu negdje uključili usability inženjeri i tako dalje. Dakle, jedna kompleksna stvar za razvoj, ali sa druge strane na našem tržištu poprilično sam ubeđen da ima dovoljno mladih pametnih ljudi koji mogu i dovoljno iskusnih ljudi koji mogu takav proizvod napraviti i razviti. Međutim, dolazimo tu do jednog drugog problema, a to je problem distribucije i izlaska na tržište. Dakle, uglavnom se to vezuje za neki problem, da kažemo, ekonomske prirode. I lično poznajem ljude koji su napravili, FDM je jedan od jeftinijih, da kažemo, i pristupačnijih metoda štampe, da ne kažemo najprimitivniji, koji su napravili 3D štampače koji su bolji od trenutnih svetskih brendova po mnogim karakteristikama, po tolerancijama, po trajnosti nekih delova itd. Međutim, sam plasman i celokupna propratna infrastruktura je izuzetno zahtevna da se obezbedi na nivou, recimo, Evropa, kamoli Amerike ili Azije. Još ako uzmemo
u razmišljanju da 3D štampa nije nova tehnologija, kao što se o tome sada priča, samo je tehnologija koja je, recimo, proteklih 15 godina, možda malo više, su istekli patenti, pa je onda, da kažemo, došla u primjenu, širu primjenu i širu konzumaciju na tržištu. Dakle, ona je tu već duže vreme, korporacije su je neke određene koristile, sada je iz mog ugla dobila pravi zamah jer se sve više ljudi bavi time i tek mislim da ćemo doći do nekog vrhunca 3D tehnologije, tek sad kad se tehnologija sama oslobodila, da kažemo, nekih stega u kojima je bila. Da li to znači da je kod nas isplativije kreirati softverska rešenja i onda ih plasirati globalno ili se ipak treba fokusirati i na ove druge komponente? Pa znate kako, sad iskren da budem, ja ne bih mogao da vam dam precizan odgovor na to, ali definitivno mi imamo, pogotovo u sferi softvera, izuzetno dobrih inženjera, tako da softverska rešenja je sasvim moguće praviti u našoj zemlji, čak i ekonomski isplativo. Za njih nije potrebna infrastruktura da ih distribuirate, da ih održavate, mislim kao naravno za hardverska rešenja, potrebna infrastruktura, ali ne u tom obimu. Tako da softver svakako se može razvijati kod nas i bilo bi ekonomski isplativo. Sam hardver i sama proizvodnja nekih delova, ja nisam upoznat da li određene svetske kompanije proizvode kod nas za 3D štampu delove, ali recimo upoznat sam da postoje firme koje proizvode delove u Srbiji, čak i za Ferrari. Dakle, naša zemlja ima jaku industriju, imala je još jaču industriju, mašinsku industriju prethodnih 20 godina. Nadam se da ćemo to povratiti na jedan viši nivo i da će mladi moći da ostaju u našoj zemlji, da se bave onim čime vole, čime su se školovali. Slažem se u potpunosti. I ako uzmemo u obzir da se na globalnom nivou pominju eksperimenti, poput štampanja naselja na mesecu od mesečeve prašine, uveliko se štampaju kuće i veliki predmeti različitih namena. Koliko zaostajemo za svetskim tržištem? 3D modelovanje se uveliko primenjuje. Koliko je održivo i isplativo odštampati 3D model većih dimenzija poput, recimo, Mladene, stambenog objekta? Da iznesete robota od, ne znam, 200.000 evra na neku lokaciju i da ga date nekim ljudima koje plaćate minimalno i onda taj robot treba da malteriše u krug neki zid od pune mase, to je potpuno besmisleno. Ono što bi imalo smisla eventualno, to je da se proizvode pojedinačni blokovi koji bi imali strukturu, ne znam, sunđera, koja bi bila definisana tako da propušta paru, da bude u istovremeno toplotni izolator i tako dalje, ali opet ulazimo u problem vremena, izrade i cene tog bloka i tako da 3D štampa za sada ima mnogo primjena gde još uvek ne koristimo, ajde prvo završimo to što je realno, što nam treba sada, zašto nemamo alternative ili su alternative prilično loše, pa ćemo onda da se bavimo tim nekim krupnim stvarima. Većim dimenzijama. Nikola, koji su koraci pri izradi jednog 3D modela? Koje su to pripremne radnje koje je potrebno realizovati da bi se dobio odštampan proizvod? Pa evo, daću primjer svog proizvoda. U suštini mi kada pravimo estetsku oblogu, na primjer, neko nema desnu nogu, mi mu skeniramo levu nogu, znači možemo da počnemo sam proces od skeniranja, mada ako nemamo dostupan 3D skener, možemo i klasičnim uzimanjem mera obima i da dobijemo neki manje približan oblik. Ništa, to posle se prelazi u neke programe u kojima se modelira. Nakon modeliranja se izvozi STL, OBJ ili neki sličan format i onda ide u program koji služi za pripremu za 3D štampač. U tom programu, na primjer, ja pričam konkretno o FDM štampačima, u tom programu se posle biraju, da kažem, mehanička svojstva tog modela koji se izrađuje. Tu biramo s kojim će materijalom raditi, kolika će biti ispuna debljine zida, kod nekih kompleksnijih oblika, da li će biti tu nekih potpora koje će pomagati prilikom izrade i slično. I to je ono što ljudi često nisu svesni koliko je 3D štampa u ovim, da kažemo, dostupnim tehnologijama spora. U smislu, mi smo neke, tipa, kad štampamo jednu potkolenu protezu, to jest kaver od 30 nešto santimetara, to su bili printovi nekad i od cela 4 dana. A zašto je to sada toliko atraktivno? Zašto se toliko priča o 3D štampanim rešenjima? Pa zato što ja mislim da ta 3D štampa budi ljudima maštu. Kada vi nekome kažete 3D štampa, će ištampaj mi kameru i njemu će tu u njegove glavi izvučati super, iako to baš nije tako. Mislim da se razumemo, 3D štampa jeste odlična stvar,
ali u nekim svojim granicama. Naprimjer, ni za jedan deo, da kažemo, ja što sam se baš susretao, i dalje ove dostupne tehnologije ne izbacuju sa 3D štampom gotov proizvod. Sinterovan model otprilike može poslužiti kao gotov proizvod, ali ni SLA, ni FDM, da kažemo, plastični delovi dobijeni tim tehnologijama nisu dovoljno dobri da se koriste kao finalni proizvod. Koriste se za dobijanje tih nekih prototipa i posle se najčešće bira neka druga tehnologija koja će se koristiti za masovniju proizvodnju. Jer to je logika stvari i zbog cene i svega. Ima jako, da kažemo, uzak skup, na primjer, moram da pomenem jedan startup iz Beograda, Embrain Train. To je jedan od rijetkih slučaja da sam ja čuo da oni koriste tehnologiju 3D štampane delove kao gotov proizvod. Znači, oni imaju neke slušalice koje, ako se dobro sećam, prate možda ne talase i oni sad imaju taman toliko prodaju da i dalje nisu stigli dotle da im se isplati da prave kalupe i da štampaju na, ne znam, velike količine, a opet prodaju dovoljno toliko da i sinterovanje, ja mislim, baš ste pomenuli malo pre Materialize koje je pomenuo, da ja mislim da kod njih baš i štampaju putem sinterovanja, da. Nadovežite se na priču, zato što mi je potpuno poznata. Embrain Train je jedna mlada firma, vrlo inventivna, sa kojom smo mi imali prilike da sarađujemo. Kod nas u našoj laboratoriji 3D Impuls koju ste pomenuli imamo dve mašine. Jedna mašina je za izradu delova od plastike, druga za izradu delova od metala, ali su to ozbiljne mašine koje rade na principu SLS-a, to je selektivno lasersko sinterovanje, i proizvode se potpuno funkcionalni delovi. Za Embrain Train radimo kod nas, da znate te delove. Upravo smo sad imali neki projekat sa inovacijnim fondom i zaista ono što hoću da napomenem da vaša publika napravi razliku. Kad sam pomenula grupe tehnologije, znači različite grupe tehnologije daju različiti kvalitet, a ne treba reći sad hajmo da koristimo onu najkvalitetniju, jer ona će biti skupa ako radimo neke ovakve probne stvari, recimo za rapid prototyping. Znači, svaka od tih tehnologija je našla svoje mesto, pa tako isto i izrada konačnih delova, znači krajnjih proizvoda, može da se izrađuje 3D štampom, koja je znatno brža nego recimo ova FDM, recimo ta proteza bi mogla da se radi recimo na nekoj drugoj, ja znam primjer na SLS-u, ne znam, nisam radila sa drugim tehnologijama, mogla bi da se radi za znatno kraće vreme. Tako da ne treba odbacivati 3D štampu a priori i reći ne, nego samo zavisi šta je ono što nama treba da bismo primenili i iskoristili za izradu naših delova. Još jednu mnogo važnu stvar želim da napomenem, koje se nismo dotakli. Nema smisla koristiti aditivnu proizvodnju za delove koji mogu da se proizvedu tehnologijama tradicionalne. Onda je ona skupa i onda je ona spora. Ali aditivna proizvodnja nama omogućava da izradimo delove mnogo složenije, delove koji mogu da budu inspirisani oblicima iz prirode, delove koji su mrežastih struktura, ćelijskih struktura, delove koji mogu da budu više funkcija spojenih u jednom delu. To ne mogu druge tehnologije. U tada ima smisla koristiti aditivnu proizvodnju i tada se ona apsolutno isplati i to je ono u kom pravcu treba da idemo. Znači, šta je to ka čemu biste vi usmerili svoje studente u oblasti aditivne proizvodnje, odnosno koje su čak i na svetskom nivou nedovoljno istražena polja, gde upravo primenom ovih tehnologija potencijalno mogu biti dosta profitabilne? Pa, o tome ih ja učim. Prvo, na čemu insistiram jeste da oni znaju koje vrste tehnologije postoje i šta nam određene tehnologije pružaju. To je prva stvar. Ali posle toga akcenat jeste na tome da nauče pravila dizajna za aditivnu proizvodnju i ono što bih poručila svim mladim ljudima ovde kod nas, to zaista treba posebno mašincima, znači studentima mašinskih fakulteta, zatim dizajnerima, industrijskim, treba da idu u pravcu razmišljanja na drugi način. Razvoj
komponenata, razvoj proizvoda koji su drugačiji od postojećih, kojima ćemo da unapredimo funkciju, s kojima ćemo oblikom da napravimo tako da postignemo, da izbegnemo recimo sklapanje, koje je jako skupo jer zahteva rad ljudi. Skoro smo malo pre smo nešto razgovarali o tome koliko je ljudstvo skupo u inostranstvu. Jer znate, sve što uštedi vreme ljudskog rada je onome ko vodi te firme isplativije i više će se angažovati. I naravno, recimo, isto za izradu alati koji su optimizovani, koji skraćuju proces izrade delova i tako dalje. Znači, to je ono na čemu ja insistiram. Postoji još jedna mnogo važna stvar o kojoj treba voditi računa, jeste da vrlo je važan kvalitet izrađenog proizvoda. Znači, to je jako važno, a on zavisi i od umešnosti onog operatera, odnosno ne operatera, nego tehnologa. Znači, vrlo je važno koje ćete parametre primeniti kada radite. To je jedan pravac u kom treba ići kada govorimo o obrazovanju. Dali smo tamo, Nikoli, uvod za pitanje gde vidiš prostor za razvijanje start-upa u ovoj oblasti. Bili smo svedoci za vreme pandemije koliko su samo u nestašici opreme, zaštitne medicinske opreme, 3D štampači u stvari pomogli. Da, u tom momentu se 3D štampa stvarno odlično pokazala, moram reći, jer gore dosta i u parku štampane su i maske i neki delovi za respiratore, čak je inovacioni fond, ja mislim, i finansirao neke projekte za pravljanje naših domaćih, da kažem, respiratora. A što se tiče samih startupa, uglavnom nekako i dalje u Srbiji ne vidim puno startupova da se bave hardverskim. Jednostavno u zadnjih par godina konstantno slušamo software programeri. Dosta mladih ljudi je više usmereno prema tome nego prema razvoju hardvera. Kada dođemo do razvoja hardvera u današnje vreme 3D štampa je stvarno neizostavna. Možda je to zato što je ekonomski daleko isplativije razvijati softver nego hardver. Da, Mladene, gde se 3D štampači još uvek ne koriste u meri u kojoj bi mogli potpuno da se primene i gde bi bili zaista ekonomski isplativi? To su standardne primene gde, na primjer, mi radimo s našim klijentima. To je nekih 300 firmi u Srbiji koje razvijaju proizvode i proizvode nešto uslužno ili za sebe i ne znam sad da li 10-20% možda je nekada koristilo 3D štampu od toga. I prosto tu gde se, da kažem, za sad najviše koristi, to i dalje nije dovoljno. I nije dovoljno zato što često neki ne koriste zato što su imali dodira sa nekim zaista ne samo jeftinim tehnologijama, nego i najjeftinijim mašinama u jeftinim tehnologijama. I onda imaju percepciju 3D štampe nešto što je zaista loš proizvod, ono čemu je profesorka pričao. Ali realno su dostupni kvalitetni proizvodi i onda, ali prosto izgradili su sliku da to nije to što njima treba. Često kažu, pa da, ali kao to je plastika, meni treba da se oštampa metal, a tebi treba i alat, kojima se pričali, jako bitna stavka u celoj priči, treba ti prototip, treba ti, zapravo, tek kada uzmete 3D štampač i stavite u kompaniju, tek onda vidite koliko on primena ima. Kada je on tu. Dok god oni raspravljaju o nekom delu, pa onda šalju negde na uslužnu štampu ili tako nešto, to je ograničena upotreba. Onog trenutka kada oni steknu iskustva sa tom tehnologijom i kada imaju kod sebe, kada im je dostupna, jer ideja 3D štampe jeste da bude proizvodni kapacitet dostupan. Znači, recimo čak i firma koja ima, na primjer, mašine i može nešto da napravi. Postoji ozbiljna razlika kada u razvojnom birovu kod inženjera stoji mašina koja može nešto napravi. On ne može da ima gore CNC mašinu koja im radi na, ne znam, 200 decibela buke i pravi prašinu i opasna je, znači, ali može da ima 3D štampač koji je manje invazivan na prostor od 2D štampača papira. Često su i tiši i tako. I onda kada inženjer sam može dan za dan da testira neku svoju ideju da nešto uradi, to je jedna stvar, a druga stvar kada on sad treba prolazi nekakvu proceduru gde šef razvoja pita šefa proizvodnje, zaustavi neku mašinu, napravi prototip, da prekine proizvodnju, mislim, to su ono, i u tome je prednost 3D štampe. Kolega pomenuo, recimo kad je bilo to za pandemiju, to je ta ideja, znači da je proizvodnja tu. Sada, da li je proizvodnja tu u razvojnom birovu ili proizvodnja tu u Srbiji i tu onda
I mi smo tu došli do još jednog problema kada je bilo to, mi smo iscrpli resurse, odnosno sirovinu za 3D štampu. Nestalo je u Srbiji materijala za 3D štampu, a prestali su da rade, da kažem, logistika je prestala da radi i prestalo da radi snabdevanje. To na svetskom nivou, ne samo do Srbije. U Evropi također je postojao problem materijala za 3D štampu. Tako da sve su to problemi koje 3D štampa kao 3D štampa može da reši, ali uvek će na kraju ostati pitanje, čekaj, šta mi zapravo imamo ovde, šta mi proizvodimo i šta mi ovde možemo da kažemo da posjedujemo kao tehnologiju, a koliko zapravo zavisimo od tih nekih globalnih kretanja. Marko, šta možemo da proizvedemo ovde kao tehnologiju? Koje su to rešenje na digitalnom planu koje ste vi kao kompanija došli, a da bitno menjaju svakodnevno funkcionisanje i poslovanje? Da, ja bih izdvojio recimo 2 projekta iz moje struke. Bilo je i čistih, da kažemo, softverskih rešenja, što za banke, što za velike medicinske kuće, ali ja bih izdvojio 2 hardverska, da kažemo, proizvoda. Jedan od njih je u saradnji sa kolegama iz Švajcarske, sa njihovim bolnicama, razvoj veštačke kože, automatizovani razvoj veštačke kože i graftova za presađivanje kože. Samo presađivanje kože nije ništa novo. Znali smo i ranije da se uzme sa određenog zdravog dela komad kože, određenim postupkom se on raširi i, da kažemo, prekrije željenu površinu koju treba da zakrpimo. Međutim, ti graftovi su pokazali da ipak ostavljaju, recimo, velike tragove, spoj sa, da kažemo, zdravom kožom nije baš najbolji i samim tim to ostavlja na klijenta, da kažemo, neki trag, neku posledicu. Sam, da kažemo, ne znam da li baš pravilno reći uzgoj kože, ali da kažemo pravljenje, sam proces pravljenja kože, on nije nov. Prave ga ljudi, prave ga tehničari, prave ga lekari, doktori. Međutim, izuzetno je složen i zahteva puno vremena. Ono što smo mi u saradnji sa klijentima iz Švajcarske uspeli i dalje radimo na tom projektu jeste da to donekle automatizujemo i da taj proces donekle, da kažem, i digitalizujemo, da se sam uticaj čoveka na razvoj ćelija dermisa i epidermisa smanji i da se njihovo razvijanje i umnožavanje vrši automatski, da bi se kasnije te ćelije spojile na jednu kolagensku podlogu i zašile nazad na klijenta kome je bila potrebna intervencija. Lično vidim tu izuzetno veliku primjenu, pogotovo kod mladih osoba. Znamo da je deci koža izuzetno osetljiva i da može doći do raznih opekotina i ako se te opekotine i oštećenja ne saniraju, sam razvoj tog mladog bića može biti malo suroviji, da kažemo, u današnje vreme, iako svi težimo tome da ne bude baš tako. I sad zamislite koliko bi im bilo lakše da tu jednu svoju grešku može vrlo lako i pristupačno ispraviti. Naravno, nismo u ovom trenutku došli do toga da je to pristupačno svima, ali se iskreno nadam da će ta tehnologija u narednom periodu biti pristupačna. A šta je to konkretno što ste uradili? Koje tehnologije i tehnike primenjujete? Pa, ja ne smem da uđem baš u sve detalje projekta, ali recimo kada ne mora tehničar neke slojeve da ručno razdvaja, već mašina to uradi, dodavanje enzima u zavisnosti od toga koliko je kože uzorkovano, dakle tehničar ne mora da pazi, da nadgleda, sve je to automatizovano. Možda bolji primjer bi bio, ajde, drugi projekat, takođe jako lep, za otkrivanje raka, izuzetno, da kažemo, značajna tehnologija, zahvaljujući modulu elastičnosti same ćelije čoveka. Dakle, ispituju se moduli elastičnosti i prema tome se odredi da li je ćelija zdrava ili bolesna. Ono što je veoma zanimljivo, trenutni način da vidimo da li neko ima rak je da se uzorak uzima i seče na izuzetno tanke komade i onda to čovek gleda, koji je stručan u tome, gleda pod mikroskopom. Sad zavisite da vi čekate ceo taj proces 3 nedelje, traje otprilike u dobrim slučajevima, i vi sada čekate te rezultate, nadate se najboljem, ali znamo i sami kakve su te 3 nedelje i opet zavisi od toga kako će taj čovek proceniti. Ovde mašina, u zavisnosti od nekih stvari koje su standardizovane, sama premeri ćelije i kaže zdravo ili bolesno. Koji procenat greške?
Pa zavisi šta je prihvatljivo, ali merenja su na tolikom broju, recimo 20-30 hiljada merenja na nekoliko kvadratnih milimetara, tako da i procenat greški, ako pogrešimo u jednoj ćeliji, na ostalih 10-15 hiljada nećemo i to je ono što je bitno, jer to se na kraju gleda. Sjajno, jedva čekamo njihovu opštu primjenu. Da. Profesorka, koje konkretno zanimanja i profili su sektoru aditivne proizvodnje najpotrebniji? Znači, čime da se bave ljudi kada završe kod vas fakultet? Slušajte, prva stvar jeste ono o čemu sam govorila, modelovanje za aditivnu proizvodnju, znači i projektovanje. Dizajn za aditivnu proizvodnju je nešto zaista neophodno, nije jednostavno, zaista treba proći određene predavanja, eto, mi to radimo, nadam se da radi i kolege na drugim fakultetima. Zatim, isto vrlo je važno poznavati, to sam i malo prepomenula, tehnologiju sa kojom se radi, dakle, za to je potrebno završiti fakultet, završiti doktorat i ima jedna interesantna priča, sad se setih. Recimo, ako imamo vremena da ispričam, iskustvo mojih kolega iz Bolonje. Tamo postoji jedna mala firma, Studio Pedrini se zove, i po njenom uzoru, radići dosta sa univerzitetom u Bolonji, imali su prilike sa njima da se sretnemo i tu sam videla, u stvari, tu primjenu aditivne proizvodnje pre dosta godina kad smo krenuli i mi da to radimo. I šta su oni u stvari radili? Oni su mi rekli, njihov menadžer i vlasnik je rekao da do 2008. godine su apsolutno mogli da žive. Ta mala firma je imala male 3D štempače i mogla da žive od izrade, od rapid prototypinga. Znači, apsolutno da žive od toga. Međutim, posle toga, narednih godina, počelo je polako da se menja situacija i sada su došli u fazu, oni su umeđu vremenu kupili i skuplje mašine, oni su došli sad na nivo ovih ozbiljnih proizvodnih mašina koje mi imamo, čak im ni to nije dovoljno. Znači, danas jedna firma koja ima 3D štampač mora da ponudi i razvoj proizvoda, da bi mogla ozbiljno da radi i da bude na tržištu. I to je otprilike. Mi danas imamo, vi možete u svetu, postoje veliki proizvođači, znači velike firme koje rade samo izradu 3D štampanih delova od različitim tehnologijama i one otprilike preuzimaju taj primat. Bojim se da mala preduzeća prosto neće imati kome da pružaju te usluge i posebno što se razvijaju tehnologije i sve veći broj je firmi koje u svom razvoju već imaju 3D štampače. Tako da ako neko od mladih ljudi hoće da krene u taj proces, mislim da treba poslušati primer ovog našeg prijatelja iz Italije i naučiti znanja, savladati znanje u razvoju proizvoda i krenuti. Praktično 3D štampa će samo da budu usputno uz to. Jasno. Hvala vam mnogo, profesorka. Nadovezao bih se na to samo. Mi poslednjih 20 godina, 30, vidimo jednu liberalizaciju industrije uopšte. U 20. veku, naročito u drugoj polovini 20. veka, praktično nije bilo moguće da složen proizvod razvije 3 čoveka. Ni danas to nije moguće, ali ta 3 čoveka mogu da nabave raznorazne delove i usluge veoma lako. Nekada je razvoj, na primjer, nekog medicinskog aparata bio zatvoren u firmi koja se time bavi, koja je imala kompletnu infrastrukturu, resurse i tako dalje. Danas to mogu da urede 3 mlada čoveka koji će kupe gotovu elektroniku negde, pa će jedan da programira tu elektroniku, za mesec dana će da traže da im neko izprojektuje, da napravi 3D model, ne znam, kretanjem fluida kroz to, ako je, na primjer, neki, ne znam, aspirator ili tako neki relativno jednostavan proizvod, ali i oni uopšte mogu da zamisle to da rade. To je pre 30-40 godina bilo nezamislivo. I mi danas uopšte u industriji imamo tu vrstu liberalizacije gde danas, recimo, bilo kakva elektronika, kućna elektronika ili nešto, vi možete kupiti gotova kućišta. Ima mnogo proizvoda koji nekad prosto nisu bili dostupni na tržištu, nisu postojali u slobodnoj prodaji. Elektronika je bila samo deo nekog proizvoda koji se za taj proizvod posebno. Vi danas imate open source elektroniku da kupite koju ćete da dodate, da kupite razne motoriće, delove mašine i tako dalje. I onda u sklopu toga danas ima mnogo više prilika da budete na toj poziciji o kojoj profesorka priča, da vi učestvujete u razvoju tog proizvoda. Jer neko ko, na primjer, poznaje
neko je prepoznao u nekoj industriji neku primjenu gde želi neku mašinu da doda. On zna to kako funkcioniše. On će da nađe nekoga da mu uradi softver koji treba da radi to i to. I naći će nekoga koji treba mu napravi prototip. Ali taj ko pravi prototip, on sad treba da vidi i kako da napravi taj proizvod, kako da ga izmodeluje, da on ima odgovarajuće hlađenje, da ispunjava razno, koliko će to da traje i tako dalje. Tako da mora onaj ko, da kažem, koristi proizvodne tehnologije i 3D štampače, mora da uđe u razvoj proizvoda. Znači, to neka uslužna, sad neko vam pošalje model, vi njemu oštampate. Mi smo danas u situaciji, ja mislim da sigurno odbijamo preko 50% poslova, koje kao neko pošalje kao upit poslova 3D modela, ovo da mi se oštampa. Ne, to nema smisla se štampa, ipak kao prosto nešto drugo, ili ovo treba da sredite, treba da optimizujete. Dešava se da dobijamo model koji je za 3D štampu, recimo štampa traje 20 i nešto sati, posle 15 minuta remodelovanja štampa traje 9 sati i troši se, recimo, 40% manje materijala. Mislim, to je duplo jeftiniji proizvod. Mislim, bukvalno za 15 minuta modelovanje, samo zato što se uđe u logiku, a to je, takvih proizvoda imate na dnevnom nivou stotine. To je još jedan vrlo interesantan posao koji treba istaći, a vezan je, recimo, za neka moja iskustva koje sam gledala u inostranstvu. Velike firme, znači zaista velike korporacije, uveliko rade sa ozbiljnim mašinama za 3D štampu i one traže, i ne pitajte koliko plaćaju, vrsne poznavaoce tehnologije. Znači nekoga ko će raditi pripremu posle za mašinu. Oni se jako dobro plaćaju i to je, mislim, isto jedan od poslova budućnosti. Znači, kod nas u laboratoriji mi ne možemo zadržimo momke koji rade kod nas jer... Već imaju toliko ponuda za dalje. Oni se prodaju jako skupo i odlaze, što je meni zaista izuzetno drago zbog toga. I još ih traže, zaista, u Americi, u Nemačkoj, svuda ih traže. Znači, to je isto budućnost, a deca koja vole, mladi ljudi koji vole da se bave tehnologijom, neka uđu ozbiljno u tehnologiju i mogu isto da ostvare jedan dobar posao tu u inostranstvu. A ja verujem, s obzirom da je zaista počela polako i prodaja ozbiljnih mašina i ovde kod nas u zemlji, ja verujem da će to biti tako. Vrlo brzo zaživeti. Da, nadam se. Hvala vam mnogo svima na vremenu koje ste izdvojili. I dok štampači ne krenu da izbacuju večeru i postanu deo svake kuće, poslušajte naše sagovornike i iskoristite trenutak, ukoliko vas zanima bavljenje poslom u okviru 3D štampe. Pratite 4.0 Fest.